O tome što vi govorite, bi vam aplaudirali, ali na glavnom odboru Srpske napredne stranke. Ovo nije glavni odbor Srpske napredne stranke. Ja vas molim da se ponašate u skladu sa pozicijom na kojoj trenutno sedite i koju obavljate, a to je zamenjujete predsedavajućeg u Narodnoj skupštini. To što vi branite vaše partijske kolege, to je super. Ja se nadam da ćete dobiti aplauz na glavnom odboru Srpske napredne stranke, pošto na opštinskom odboru Srpske napredne stranke u Požarevcu niste dobili, već ste dobili šut kartu i odatle su vas menili. Ali to je vaš problem i problem vaše partije. Naš problem, problem građana Srbije, je to što ste nas zadužili 10 milijardi evra. A o tom čoveku, čije ste vi ime izgovorili, i vi ste rekli za njega, iz ove koje sam ja pomenuo da su kriminalci, ja to nisam izgovorio, ni da su lopovi, ja to nisam izgovorio, i možete da izvodite izvod iz stenograma. Govorite o mananu. Ja vas molim da me ne prekidate, a da li je neko batinaš... Izričem vam opomenu. Ja, vi ste i pored mog upozorenja nastavili po starom. Izričem vam opomenu. Kolega Miločiću, ponemojte da mi pretite. Zašto mi pretite? Zašto mi pretite? Zašto mi pretite, kolega? Pa vi. Vi meni pretite. Šta, pa pitanjem šta ja mislim ko sam, vi već počinjete pretnju. Ja čujem odlično. Ja čujem odlično. Pravo na repliku narodni poslanik Vladimir Orlić, izvolite. Gospodine Arsiću, u vezi člana 110. Po poslovniku. Svi smo mi ovde, znači. Tako je, po poslovniku. Svi smo mi ovde svedoci šta se dešava u ovoj sali, to ne mogu sve da vide građani koji prenos prate, zato što se ne čuje baš sve kroz skupštinsko ozvučenje. Ali činjenica je da ovaj poslanik Kenojičić opet izašao. On zapravo želi da vi primenjujete poslovnik još rigorozniji. Dakle, on je to sada ovde jasno svima stavio do znanja. Ja se slažem, vi ste potpuno u pravu što ste opomenu izrekli. Ali videli ste, takvo ponašanje čovek prosto traži, on insistira da dobije još jednu opomenu i da u vezi sa članom 110 bude izrečena mera oduzimanja reči. Nama je ovde potpuno jasno zašto on to radi. On bi sada još malo da izigrava nekakvog mučenika, pretpostavljam da se pridruži Paunoviću kada za neki dan na Vidovdan bude najbrutalnije lagao svojoj zemlji pred Savetom Evrope, da tamo pričaju koliko su progonjeni. Ali bez obzira na razloge, bez obzira na motive, a jasno je da su duboko nečasni, ja ne očekujem od njega i ljudi iz njegovog okruženja ništa bolje od toga, treba razmisliti da se ponekad čoveku izađe u susret. Naprimer, ako želi da rastereti Narodnu skupštinu svog toksičnog prisustva, kako smo imali prilike da vidimo i danas, da mu se pomogne. Ako on želi da ostane bez prava, da ono što je ovde pokazao, što pokazuje svaki put, radi do kraja, na primer, današnjeg dana ili narednih nekoliko dana, pa treba čoveku izaći u susret. Ne treba mi da budemo širokogrudi i puni razumevanja više od onoga što ti ljudi sami pokazuju i očekuju. Kada se govori o nasilju, kada se govori o ovom imunitetu koji ste vi pomenuli, vi ste tu potpuno u pravu. Ali treba ponekad pustiti čoveka da misao dovrši. Ja sam uveren da je Kenojičiću dozvoljeno da završi onu rečenicu. On bi o batinašima u sobstvenim redovima počeo da govori, pa bi govorio o onim dverašima i kriminalcima koje je Paunović angažovao pre, koliko beše, 15 ili 20 dana, a za koje je sam kazao, ja sad citiram njegove reči, to su naši aktivisti koje smo mi doveli da tuku ljude koji su došli na sednicu Skupštine opštine. Kad se sve to uzme u obzir, nema razloga da mi ovome glasamo, ali da razmislimo da Kenojičiću pomognemo, da njemu bude lakše, da njemu bude bolje, ko zna, možda time i on postane bolji. Hvala.